Predstava Kazimir i Karolina Edena von Horvata u režiji Snežane Trišić, a u izvođenju Atelija 212 proglašena je najboljom na 60. Sterijinom pozorju. Dobitnica Sterijine nagrade za ulogu Erne u ovoj predstavi je naša večerašnja gošća. Dame i gospodo, Katarina Kaja Žutić! Ćao, Kajo! Izvoli! Kajo, čestitamo na nagradi, bravo. Hvala, čestitam i ja tebi, ti si dobio nagradu. Jesam, hvala. Jesi za ono novinarstvo i za hrabrost. Jeste, stvarno mogu. Ako, ti si nam bastion. Ja sam bastilja, tebe bastilja. Tako je, no pasaran. Čime je predstava Kazimir i Karolina osvojila srce probirljive pozorišne publike, a evo vidimo i žirija Sterijinog pozorja? Pa mislim da je pre svega ta predstava dobra, da smo mi svi nekako odličan tim, divno smo radili, jako volimo da igramo tu predstavu, a ona nekako ima poruku jednog sumraka čovečanstva koji donekle može da se poistoveti sa ovim vremenom u kome mi sada živimo. Tako da... Mislim, to je duhovita predstava, dešava se na Oktoberfestu, dakle, to je vašarska jedna atmosfera i tako dalje. Pije se dosta piva. Pije se dosta piva, ali ipak ima jednu ozbiljnu poruku koja, kažem, može da se sa ovim vremenom korespondira. Oktoberfest, 30. u Minhenu, teška kriza, sve veći jaz između bogatih i siromašnih, kao da se predosjeća da će nešto veliko i opasno da pukne, a pritom svi pijaniji i pijaniji. Zvuči poznato. Da, baš zvuči poznato. Ima neke piće ovde. Hoćeš pivo? Pa može. Mala digresija, da li se u predstavi pije pravo pivo? Da, ali ono lažno. A, dobro. Mislim, pravo, ali ono što nema alkohola. Erna koju glumiš u ovoj predstavi je žrtva. I to žrtva svog obesnog muža, Marinka Mačgalja. Mislim, lika koji on glumi, koji je vređa, bije, kinji, ponižava. Ako ništa drugo, nama u publici je bilo drago i utešno saznanje da nasilje prema ženama ipak nije srpski izum iz toga iz naših vremena. Mora li Erna trpi onolika poniženja? Pa mora, zato što ispod toga što je takva jedna žrtva i nesrećnica, zapravo je neko ko inicira kasnije, pošto se to dešava pred dolazak Hitlera, neko ko će biti najveći nacista. Dakle, ona uopšte nije žrtva, ona je u stvari dželat. To je prosto bio izbor rediteljkin i moj u tumačenju tog lika, jer bi ona mogla da se igra kao žrtva, ali mi smo se odlučili za nešto drugo. Te je ona zapravo najkardinalniji dželat. To je reč večerašnje emisije, kardinalno. Kardinalno, mora dva puta. Pre tačno dve godine upoznali smo te u jednoj novoj muzičkoj inkarnaciji kao samurajku Kaja San. Tvoj bend Kamikaze, u kome sviraš bas, gitaru i pevaš, je li aktivan ili ste okačili vazduploh ovaj oklin? Pa ne, vazduhoplovi se trenutno dorađuju, spremaju se. Nadam se da ćemo, ne mogu sad baš da obećam tačno mesec, ali na jesen, pošto već radimo nove tri pesme, da će one uspeti da izađu sve zajedno sa jednim spotom koji je već i snimljen. Dakle, jesenas očekuju, dolaze nove pesme koje su na srpskom. A zašto uopšte Kamikaze? Zašto Japanci? Zašto samuraji? Je li to opet neki satanizam? Ma kako da ne? Kardinalni satanizam. Kardinalni satanizam, Kamikaze. Kajo, gde u Srbiji ćeš ti ovoga leta na more? Joj, ne znam gde da se odlučim, ali ja sam sigurna da će naš premijer, dokad ja budem spremna da odem na more, već smisliti neko more u Srbiji. Za Boga. Dovešće nam neko more. Zašto gledaš tako ozbiljno? Pa kako? Tako! Da li ćeš opet ići na Adu Bojanu i da li misliš da je budućnost na turizmu? Ne znam šta na ovo da odgovorim. Ti si veliki estet, to svi znamo, ljubitelj lepog. Da li je premijer gospodin Vučić u pravu kada kaže da u posljednje vreme ne liči ni na šta? Pa meni ipak liči.
Ali mislim, možda si me pomešao, nisam ja esteta, ja sam samo prosto estetska figura. Vidiš što sam slatka. I to jeste, sad. Upravo to je dobar šlagvord za sledeće pitanje. Kad smo već kod fizičkog izgleda, Kajo, izvini, ali ti više nisi mala. Dokle nameravaš da izgledaš kao da imaš 16-17 godina? Znaš što to liči sada? Hvala ti, ali ja se stvarno izvinjavam. Uopšte ne nameravam da promenim svoj način života i izgleda. Satanizam ili ishrana ili genetika? Genetika. Svi smo kardinalni satanisti u porodici. Vratimo se sada slikom u Vesele 90. U jednu tada vrlo popularnu TV emisiju u kojoj su gosti Čika Miće Minimaksa bili mala Kaja i pa vidjet ćete već ko. Evo jedne od najneprijatnijih scena u istoriji televizije. Pa još jedan put one za one koji se kasnije uključuju. Dakle, ajde, najkraći vic. Nije najkraći, nego poslednji vic o Muji i Hasi. Ajde, poslednji vic. Idu Muja i Hasa šumom i naiđu na Arkana. Sa Arkana, da li njegov... E, lepo pitanje. Pita ti jedna Danijela sa Zvezdare. Da li i tvojoj čerčici smeju da skinu patike? Razumem i glup vic i političku nekorektnost i želju razumljivu da zezaš Arkana u najgledanijoj emisiji, ali pobogu, zar pred njim u studiju? Mladost, ludost ili jedno i drugo? Ja ću ti kažem, emisija uživo. To je. Da. Nisu mogli ništa da urade. Nisu mogli ništa da urade u toku emitovanja, ali šta je posle, je li ti Čika Arkan rekao posle emisije kako mu se dopala šala? Ne, nije komentarisao šalu, ali je... Mislim, ja sam morala to da ispričam, prosto sebe da odbranim, jer je on u tom trenutku bio se kandidovao da bude predsednik. I ja nisam ni znala da će onda bude deo emisije. Ispalo je da sam ja pa deo njegove kampanje, što je opet za mene u današnjem popularnom izrazu bilo kardinalno. Pa sam onda odlučila da na neki način se izolujem od toga, pa sam onda ispričala taj poslednji vic. Posle sam bila i kod Olje Bećković kao utisak nedelje. Mislim, bila sam na taj odabrana. Prosto se plašim sad na kraju da te pitam imaš li neki vic... Ma nema veze, ne ide uživo. Isići će se. Evo, izvoli. Ne, pa nema veze. Dami i gospodo, glumica, basistkinja, samurajka, devojčica, Katarina Kaja Žotić. Kardinalna je! Kardinalna! Hvala ti. Bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se sledeće nedelje. A ovu šolju premestit ćemo na jedno drugo mesto. Daleko od ovih blasfemičnih televizijskih rituala. Lepo spavajte i sanjajte Nikolu Teslu, a ja ću se već nekako snaći.